Prošle sedmice je Gradska uprava za građevinsko zemljište i investicije Novog Sada počela radove na izgradnji saobraćajnih površina sa pratećom infrastrukturom u Krajiškoj ulici u Petrovaradinu na deonici od ulice Tome Maretića do Bukovačkog puta. Krajiška ulica prelazi preko železničke pruge koja nije u funkciji i koja će biti uklonjena u zoni novoprojektovane saobraćajnice. Planom je predviđena izgradnja novog kolovoza u Krajiškoj sa proširenjem na 5 metara u dužini od 670 metara, što će omogućiti dvosmerni saobraćaj duž cele ulice. Biće izgrađene i dvosmerne pešačke staze, a kako bi kretanje pešaka bilo što bezbednije, na mestima pešačkih prelaza biće postavljene i platforme za umirenje saobraćaja. Novo izgrađene saobraćajne površine biće adekvatno osvetljene novim javnim osvetljenjem. Bolje ikad nego nikad. Čekali smo 25 godina to. 25 godina smo čekali da se napravi ovaj put. Se proširi po jedan metar i trotuar prema Bukovcu. A i konačno je došao dan. Šta mislite, hoće li biti sada bezbednije za saobraćaj i za pešaka? Kudi kamo. Sad je bilo u jednom smjeru, samo nije bilo dobro. Ljudi idu okolo, vamo, tamo. Sad će biti dvosmjerna. I bit će dobro. Ima malo i vozača koji baš i ne voze baš onako po propisu u naseljenom mestu. A uzam prostor, ne može da se mimo iđu, tako da je to baš kritično. Dakle, neophodno je bilo da su... Neophodno, to bez daljega. Svaka ulica je neophodna koja ugrožava bezbednost. Pa sve to dobro. Šta je novo, sve lepo. Je li bilo neophodno da se tu prošlo? Boga mi, odavno. Koliko je bilo bezbedno za saobraćaj i za pešaka? Bezbedno nikako. Sad valja će biti. Prvo, voda leži na ovoj strani. Znači, prvo su trebali to da urade. Ali možda će, ne znam. Vidjet ćemo. Koliko je ova ulica bila bezbedna za saobraćaj i pešake? Pa nikako. Jer vidite vi kuda mi idemo. Samo tim putem. Znači, decu ne možete tu pustiti. Morate ih voditi, udarit će ili ovaj ili onaj auto. Nema gde da ide pešak, vidite. U Krajiškoj ulici će, pored radova na saobraćajnici, biti rekonstruisana i zastarela vodovodna mreža u dužini od 585 metara. Izgradnjom atmosferske kanalizacije u dužini od preko 360 metara, površinske vode biće odvođene do Rokovog potoka, čime će biti onemogućeno njihovo zadržavanje na kolovozu i pešačkim stazama. Ukupna vrednost investicije je 158 miliona i 200 hiljada dinara, a rok za završetak 300 kalendarskih dana.